Dobro jutro, ovo je Teologija uz jutarnju kafu, moje ime je Beređi Dušan Bera, autor i voditelj ove emisije. Dobrodošli na Teologiju uz jutarnju kafu. Mi danas pričamo o teologiji učenja, pa nadam se da ste spremni nešto da naučite, a skuvajte kafu, vodu, čaj, već šta god želite. Krećemo. Teologija iz jutarnje kafu je emisija koja ima za cilj da približi teme iz duhovnosti, crkve, neko svakodnevnom kontekstu, a to je pijenje kafe između dva prijatelja. Mi smo sada u seriji koja se bavi učenjem, pokušavamo da sagledamo, to je ja pokušavam da sagledam učenje s neke teološke teme, oblaste, sad ne znam šta sa spetljom, ali u svakom slučaju pokušavam da sagledam učenje sa nekog teološkog spektra gledanja na tu temu, onako da bolje razume šta je učenje, ne ulazim u epistemologiju, već u samo učenje, pa tako nadam se da vam je to sve interesantno i da vam pomaže da budete bolje učenje. Sa mnom je moj dragi brat, prijatelj, saradnik, Zoltan Vegel ili Zole. Zole, dobrodošao. Hvala. Super da si ponovo ovde, bio si dosta davno u teologiji pre koliko godina dana. Pa ne znam, kad si snimao ovaj Biblija i seksualnost, mislim da je to bilo prošle jeseni. Da si tada gost. Da ti sam kažem, ne sjećam se više. Da. U moje glavi to je pre par meseci, ali da. Nešto mi sporo da prolazi vreme. Teško da je par meseci. Možda je i emitovano, ne, nije emitovano, mislim da je jesam. Brzo se relativno svako slučaju pogledajte. Govorili smo Biblije i seksualnosti, tako, biblijski pogledi i tako. Super. Šta ima nauku tebe? Pa nemam ništa posebno, eto ovaj, Viktorija se vratila iz biblijske škole, upisala se na ovaj, faks u Subotici, programer. Anastazija nastavlja ovaj, u Subotici, isto ide ovaj, srednja škola, druga godina, likovni tehničar, sve ređe dolaze kući, mi sve češće idemo tamo, hoćemo da ih vidimo, to je to ono, prirodi neki tokovi. Prevoziš ono 50 godina plus. Mislim, Ima to svoje lepote, ono, putuješ baš te briga za neke stvari. Barem ja tako nekad odem i javim se jednom i ne razmišljam više o njima. Šta će jesti, ne jedu, šta hoda. Stano, lažljivi su, tako da i mi smo onako poprilično, hvala Bogu, možemo biti opušteni, ne da sad sve moramo da im spremimo samostalnicu. Super, naša današnja tema jeste učenje i teologija ili biblijsko-teološki pogled na učenje. I ovaj, ja i ti volimo da učimo, večiti smo studenti. Pa tako interesantna tema, ali mi živo interesuje šta si pronašao. Koliko razumem, nema puno da se nađe materijala baš na ovu temu. Na epistemologiju ima puno, ali da, na ovu temu. Da, pričali smo ranije, iznenadio sam se da nema baš mnogo materijala i kontaktirao sam čak i mog profesora didaktike i on mi isto rekao da baš nema nešto mnogo na ovu temu. Interesantno, imaš ideju zašto? Pa ne znam, na šta u stvari imam, ako gledamo šta je biblijska teologija. Biblijska teologija ili proučava neke teme, kako se one razvijaju u nekoj knjizi ili kako neki pisci razvijaju svoje teme u više knjiga i kako se one uklapaju onda u neke višlje teme koje se provlače kroz celu Bibliju, jeli, ne znam ja, spasenje ili hram, Bože prebivanje među ljudima, ili tako neke teme koje se razvijaju kroz cijelu Bibliju, ali ne možemo u tom smislu posmatrati edukaciju ili učenje, to nije neka tema koja se razvija u nekoj knjizi, da je to tema koja se provlači, da je to tema koja se ovaj, u tom nekom užem smislu edukacije ili učenja, ovaj, tako da nekako u tom smislu i ne možemo govoriti jasno o teologiji, biblijskoj teologiji učenja ili biblijskoj teologiji edukacije. Mada naravno Biblija govori nešto o učenju i edukaciji, tako da možemo izvući neke principe. Što sam ja sad uradio, izvukao sam neke principe koje sam našao u jednom tekstu, a i ovako šire u Bibliji ono što znamo o izraelskoj zajednici. To je prva stvar što koju bi volio da govorimo, a druga stvar jeste greške koje u kontekstu učenja, edukacije, znanja ili stavu prema znanju i sticanju znanja, greške kojima smo skloni mi evanđeoski protestanti. Da. Ono što mi je nekako interesantno, znaš, dok to sve pričaš, ja mislim da Biblija govori o edukaciji, možda ne govori o visokom obrazovanju,
možda ne govori o obrazovanju kako ga mi odživljamo kao klupa, skamija, učite napred, slušaš ga, jer to je nešto novije, to je prosvetiteljska ideja više, ili ne znam, možda rimska. Ali kad gledamo Bibliju, mislim da učenje jeste prisutno. Da, da, znači ja ne kažem, znači apsolutno je učenje prisutno i vidjet ćemo, znači Božja volja jeste da se teološki edukujemo, ali hoću reći, ne vidim da možemo govoriti da postoji teologija edukacije. Da, da, kapiraš. Možemo izvući principe, ono tipa i sistemske teologije, da uzmemo, ok, šta sve Biblija govori učenje, da neke zaključke izvučemo. Razumio sam, samo sam razmišljao, znaš. Da, ali sam način učenja, mislim da je drugačiji, ono što vidimo u Starom Zavetu pa i u Novom, da je drugačiji od onog kako mi danas posmatramo učenje učionica, sediš i predavač ti ono izbljuje, ne znam ja, milijardu informacija koje se ti trebaš napubaš napamiti. Koje većinom zaboraviš, zaboraviš onda iz knjige posle ponovno. I izađeš iz školi, praktično si nesposoban da radiš ono što si ovaj učio, ali da, uglavnom se držamo ili teološke edukacije. Tako da, da, Biblija govori o tome i slažem se s tom druga, mislim da je drugačije malo sve to nekako složeno. Da, da. I čak i kad uzmemo da je oralna kultura velikim delom bila, sigurno je to je uticalo. Imali smo neki razgovor na, kad smo pričali o ChatGPT-u na pop kulturi i onda se bilo pojavilo pitanje da li će taj novi svet u kome živimo, veštačke inteligencije, dovesti do promena što tiče našeg društva, koje su neminovne, to nije uopšte bilo pitanje, ali ono što je bilo iznenađujuće, da smo pronašli neki citat od Platona, koji je čak i posle Starog Zaveta, 5. vek pre Hrista, da je Platon kuka nad promenom, da ljudi sve više koriste pismenost. To je za sve pismenije i zapisuju više. Jer smatra da će to se odraziti negativno na pamćenje, da će ljudi prestati da pamte, i do tog momenta su pamtili, a sad evo dolazi novo vreme, revolucionarno i više se neće pamtiti. Tako da možda i u tom kontekstu treba posmatrati učenje da je drugačije. Dobro, ajde čujemo šta si otkrio. Pa znaš šta, mislio sam, samo da se nadovežemo ovo, to sam svakog planirao da spominem, vidjet ćemo neke metode koje promoviše Biblija što se tiče učenja ili metode koje su koristili Jevreji u Starom Zavetu, verovatno i narodi sa Bliskog Istoka ili u to vreme, ali tiče se implicitne i eksplicitne memorije. Implicitna memorija je nešto što to je automatska memorija, nešto što je postalo deo tvog bića. Naučio si da voziš biciklu i ti više ne razmišljaš o tome. Znači ne moraš da uložeš svestan napor da bi se ti setio to kako da voziš biciklu ili kako da menjaš brzinu ili čak sad naš kucamo na tastaturi, mi obično gledamo u tastaturu ako nismo baš učili slepo kucanje, ali sada ti prestaneš gledaš na tastaturu i samo gledaš u ekran, ti bi u stvari dalje mogao da kucaš slepo. Da, tako je radi, da. I zato što si ne samo naučio sad gde su tasteri, nego si to ponavljao i radio si, i kako si to radio i imao praksu, to mi to se spustilo duboko u tvoje biće i postalo je deo tvog bića, jel? Dok eksplicitna memorija, to je nešto što si naučio, ali nije deo tebe, još uvijek ti moraš da ulaziš svestan napor da bi se ti toga setio, znaš, tipa koje su slova u drugom redu tastature. Da, da, da. E sad moram da razmišljam o tome, znaš. I mislim da metodi koje su prisutni u Bibliji i uopšte u tim narodima u to vreme bilo jeste da više nisu samo ono eksplicitna memorija, ono naučiš neke informacije na pamet, pa jedno vreme ih znaš, nego se radi na tome da se ta informacija spusti i postane tvoja druga priroda, jeli, po kojoj onda automatski nekako živiš. Što se, mislim, danas izgubilo, ne samo u školskom sistemu, nego mislim malo i u crkvama isto. To je sigurno. Jesu, slažem s toga. Ono što sam hteo, tekst koji sam ja hteo da pogledam, možda da se baziram na njemu, jeste ovaj peta knjiga Mojsijeva, Ponovljeni zakon, 6. glava, kaže ovako, 6. stih, reči ove što ti danas naređujem, neka se urežu u tvoje srce. I ona kaže, napominji ih svojim sinovima, govorim o njima kad sediš u svojoj kući i kad ideš putem, kada ideš da spavaš i kada ustaješ. Onda kaže, preveži ih na svoju ruku kao znak i neka ti budu kao zapis među očima, ispiši ih na dovratnicima kuće svoje i na vratima kuće svoje, i onda preskačem par stihova, pazi da ne zaboraviš Jahvu koji te izveo
iz zemlje egipatske, iz kuće ropstva. Znači, to je neki tekst koji sam mislio da eto da uzmem. Super. Mislim, tu prvo što vidim jeste, ovo je teološka edukacija, ili nauči, ili Bože zapovesti, i Bog zapoveda teološku edukaciju. Znači, možemo jasno reći, Božja volja jeste da se teološki edukujemo. Sad, kakve će to da forma uzme, to je drugo, ali Bog želi da se teološki edukujemo. I zadatak edukacije, ovde što vidimo, jeste, kaže, neka se ureže u tvoje srce. Ovo što smo malo pričali. Da, upravo to. Ono, implicitna memorija, da se ureže u tvoje srce, šta to u stvari znači? Urezati u tvoje srce, mislim, to znači da se tvoje srce oblikuje. Znači, zadatak teološke edukacije jeste oblikovanje srca. I šta to znači? To znači da izvorište mog pobožnog ponašanja nije neka spoljašnja zapovest koja snagom autoriteta me prisiljava na poslušnost, nego izvorište pobožnog ponašanja upravo u meni, u mom srcu, u mom biću. Znači, to da se moje biće saobrazi sa Božom zapovesti, da postanem jedno, to postane moja priroda. To je zadatak i deo toga mislim da je i sticanje teološke mudrosti. Jer kad je Boža zapovest urezano moje srce, postane moje prirode, onda ja stičeš i teološku mudrost, jer razumeš tu zapovest. To više nije samo tekst koji se naučio, nego ti razumeš značenje tog teksta i stičeš mudrost u raznim situacijama koji su van samo konteksta zapovesti. Ti stičeš mudrost a šta ta zapovest znači u ovoj konkretnoj situaciji koja uopšte nije opisana u Bibliji, kako to primeniti, što je nama jako potrebno, znaš sam, znači kao pastor, dolazimo u tako neke lude situacije gde su kontekst je na totalno neka špageta umotana ovaj. Da, ne možeš copy paste. Ne može, znači moraš razumeti, ne samo znati kao informaciju, to mora postati deo tebe. I drugo vidimo zadatak jeste prenošenje ne samo znanja, nego i takvog srca na sledeće generacije. To je zadatak teološke edukacije, mislim da primar, znači sticanje srca, oblikovanje srca, sticanje mudrosti i ovo je prenošenje isto toga na sledeću generaciju. I sad tu imamo i opisane neke metode, ili način na koji se to radi, ovo i ovde i drugim delom je Biblije, što znamo iz same istorije ovo Izraela, ili koje su institucije koje nose, koje imaju zadatak, jeli, teološke edukacije. Primarno ovde jeste, mislim, iako on govori nauči svoje sinove, mislim, to možemo govoriti o društvu, celo društvo ima taj zadatak, ali mislim da se ovo odnosi na porodicu. Da teološka edukacija, znači, se dešava u domu. Primarno i prvo u domu, gde roditelji imaju zadatak, to je njihov zadatak, nauče dete Božim putem, Božim zapovestima. Sjećam se jednog razgovora sa jednim bratom, koji se iznervirao ili uzbudio što neće više biti dečih časova u nekoj crkvi, nije u mojoj. I postoje pitanje, ko će onda moje dete da uči o Bogu? Da, da. Znaš, mi nekad predamo tu odgovornost profesionalcima, ali ne, to je naš zadatak kao roditelja. Mislim da to je kopiranje školstva, prosto tako ti ne preuzimaš odgovoran za edukaciju tvog deteta nikako. Da, da predeš školi i isto to uradimo da i u duhovnim, u teološkom aspektu. Znači, dešava se pravo kod kuće, ali bilo je i drugih institucija. Mislim, institucija, ne možda u današnjem vremenu, ali za to vreme to je bio jedan sistem učenja leviti, znači pleme koje nije imalo svoju teritoriju. Oni su bili razasuti po celom Izraelu i jedan od zadataka je bilo jeste da uče narod da poznaju Božje zapovesti i da ih poslušaju. Ako ne znaš, ideš kod levita i pitaš ga li on drži prezentacije, seminare, PowerPoint i šta znam. Imali su, kasnije su imali, posle egzila su se ustanovile sinagoge, koji su bili centri, u stvari ne samo bogoštovlja, nego i centri edukacije s naglaskom na memorizaciju i tako dalje. Imali su mentorski sistem, Mojsije je imao Jošu, Elije je imao Samuela, ne znam, Ilija je imao Elizeja, Pavle je imao Timoteja, znači da su lično uzeli jednu osobu koju su mentorisali. Kad gledamo Isusa kao ravina koji učite, koji ima svoje učenike i to je, mislim, bio model koji je Isus uzeo, koji je bio tipičan za evropsko društvo. Jeste, rabinski sistem edukacije gde su u stvari
učenici odlazili, živeli sa rabinom i ne samo da su slušali njega kako predaje, oni su posmatrali kako on živi. Oni su živeli zajedno sa njim, posmatrali su ga u svim situacijama i oponašali su ga. Jeli ovaj, kako on živi, kako se on ponaša i postojale su, ne sad kopije, ono copy-paste, ali su, njihov cilj je bio da budem kao ovaj rabin, jeli Isus je u tom smislu i bio rabin. Totalno sistem edukacije tog vremena. Zatim imamo u Novom Zavetu jeli uspostavljanje pastora učitelja. Jeli, jedan od zahteva za starešinu jeste da je sposoban da pouči druge. Tako da postoje, to nisu one institucije kako bi ih danas nazvali institucije, ali to su bili institucije tog vremena za edukaciju. Tako da definitivno je postojao sistem osmišljeni, jeli sistem ovaj, teološkog edukovanja. Da. Imamo naš ovde i metode neke opisane. Ali izvini, kažem, prema što odemo u metode, jesi u tom, dok se razmišljao sve o ovome, nešto istražio oko proročkih škola u Jelisejevo doba? Nisam se nešto odlazio na tu stranu. Da. Da. Mi je to interesantno, šta su bile te zapravo proročke škole? Pa da, i oni su imali, to možda nešto isto slično rabinskim tom sistemu, gde imaš jednog učitelja koji ima učenike koji s njim Očigledno je Jelisej posećuje razne proročke škole. Da. To je Zilija, prema što je uzadom sa Jelisejem posećuje proročke škole. Znači da su okupljeni i da uče. Me to izgleda kao neki forma komune manje više. Da, jesno. Da, što opet prethodi mnogo ravinskom sistemu, a interesantno je da se nalazi u Bibliji. Inače su imali velik naglasak na komunalnom učenju. Znači učenje u komuni vernika. Što je opet suprotno nama, gde, mislim, mi odemo zajedno často, oslušamo predavanje, ali ti u stvari učiš sam. Kuće više, mislim, više taj neki naglasak, ne da uopšte ga nema, ali naglasak. Da. Šta si mislio da kaže u vezi metoda? Pa metode, imamo tu dosta stvari, mislim, ili možda nije direktno tu, ali se nalazi učenje učenjem. Ili otac treba ili roditelji treba da predaju deci. Najbolje učiš kad treba da spremiš neko predavanje. Ja sad o ovoj temi saznajem mnogo više, zato što sam morao da spremam, znaš. A ako su mi drugi pričali o tome, mnogo sam ih manje zapamtio i mislim da ima statistika nekada, kad spremamo da učimo drugi, oko 90% stvari zapamtimo. Tako je. To je najbolji metod. Dok slušaš, koliko 5%? Jako malo, da. Ono, već jedno ti uđe i izađe. Ovaj, znači, učenje, mi imamo korišćenje pomagala, ili fizičkih pomagala za pamćenje, ili stavi na ruku, na čelo, napiši na dovratnike, znači način da se Božje zapovesti stalno drže u svesti, da ti ne iskliznu, da ti tu budu prisutne, ili da ih stalno budeš svestan. Ovaj, znači, to učenje učenjem, korišćenje pomagala, korišćenje pisanog materijala. Mislim, ok, ne nalazi se tu, ali znamo, kraljevi kad su došli na vlast, oni su imali zadatak da pročitaju zapovesti, ili da pročitaju zakon i da ga prepišu. Ili Jošua kad je preuzeo vlast, Bog mu je rekao, neka knjiga ovog zakona bude stalno na tvojim ustima, o njoj razmišljaj danju i noću, što znači da ti moraš da čitaš taj tekst da bi ti imao čemu da razmišljaš, ili i da bi znao šta treba da vršiš. Tako da definitivno, znači, koristili su pisani materijal i rabini su zapisivali svoje učenja i tako. Tako je, da. Predavalo se dalje. E sad, ono što je meni tu interesantnije na ovu temu što smo pričali, urezivanje u srce, implicitna memorija i te stvari, ovo učenje, kaže, dok hodaš, dok si kući, dok, to je nekako ono usputno učenje, nije strogo vezano za učionicu. E sad sam došao u školu i sad sam tu, ne znam, 4 sata i onda odem i više me škola ne zanima, sem eto eventualno domaćeg da ga odradim. To je bilo onako celodnevno učenje, prirodno učenje uz rad, dok radiš nešto. Da razmišljaš o tome, da govoriš o tome, što nas onda vodi do komunalnog učenja. Jer ti kad ako govoriš o tome i ako to radiš dok radiš, sediš, ideš, šetaš, ti si onda i u isto vreme u kontaktu sa drugim ljudima. I vidimo i taj rabinski sistem gde je bila komuna vernika koja se okupila oko tog rabine, oni su ceo dan
oni su živeli zajedno, to je bila komuna vernika koja uči zajedno ili u sinagogama kad su se okupljali. Što nas dalje vodi, i ovde kaže tekst, na engleskom mi se sviđa prevod, kaže uči i govori o tome. I to su dve različite stvari. Mm. Ja to vidim predavanje i diskusija. Da to što je naučeno mora da se i komunicira. Da, znači imaš ono predavanje, klasično školski sistem, učitelj dođe i predaje, učenici ćute i slušaju. Mm-hmm. Jeli? Ali kaže uči, ali onda kaže govori. Da, tu neko vidim ono razgovor. Za razgovor opet uz potrebne pitanja i odgovori. Sad kad pogledamo Isusa, kako Isus učio, to je upravo to, on kaže Isus kad je bio mali, on je učio slušajući i postavljući pitanja, jeli, u Lukinom evanđelju. Znači slušao je druge kako predaju, ali onda je postavljao pitanje, to je onda bio je razgovor o toj temi, šta ovo znači, kako to sad primeniti na ovu situaciju, jeli, ne samo da se zna tekst, nego da se razume taj tekst i da se razume šta on znači u tvojoj konkretnoj situaciji, u tvojom konkretnom kontekstu. A i kad Isus učio druge, imamo isto dve stvari. Isus je predavao, ili stao je pred gomilu i on je propovedao. Tako je. Ali stalno ga vidimo da on postavlja pitanja i da podstiče razgovor na temu, to jest da podstiče ljude da sami promišljaju o tome, a šta to znači. I da postave sami pitanje. I da sami da provocira u tom smjeru. Da. Baš to, da ih provocira, da ih izaziva iz nekih ustanovljenih formi, da ih izbaci u neki nelagodan položaj gde će oni promišljati aha, šta taj tekst znači ovde. Znaš. Da. Tako da učenje, govorenje, imamo i taj sistem, kako da ga nazovem, ulaženje u ulogu. Ulaženje u ulogu. Jel razmisli malo oni su imali sistem praznika. Kad su bili praznici, oni su radili nešto. Da. Morali su da rade nešto, to nešto što su radili ih je trebalo podsjetiti na njihovu istoriju, na njihov odnos sa Bogom, način na koji mogu pristupati na Božju svetost, na sopstvenu grešnost, na potrebu za žrtvom, ali to nisu učili učionice, ono kao informacije, oni su otišli i to su radili. A kako se stiče implicitna memorija? Tako što radiš ono što hoćeš da naučiš. I recimo praznik Senica, jel'i? Jedan od stvari što su trebali da urade jeste da izađu napolje da provedu noć u nekom ili šatoru ili šupici. I da onda kad deca pitaju zašto to radimo. Zašto radimo? Pa mi smo bili u pustinji, Bog nas je sačuvao. Da. I sad je to dete u tome, aha, znači to je ovako bilo, on to proživljava celim svojim bićem, aha, ovako i Bog nas je sačuvao. Znači, Bog nam je obezbedio. Tako da nekako ja vidim da u celom tim metodima, svim tim metodima, pored tog sticanja informacija, naglašeno je, ima tih metoda koji spuštaju znanje u biće. I tu mislim da kao crkva, mislim da imamo šta da naučimo. I da obratimo pažnju, ali čini mi se da nekad je naš sistem naučavanja, naše službe su na neki način edukativni sistem, to je slavljenje i edukacija naša. Ali ta edukacija je vrlo često svedena čisto na predavanje. Znači, ja sam nešto pametno smislio, imam šta da vam kažem i eto vi mene saslušajte. I najčešće kad ljudi izađu napolje, pita ih o čemu si propovedao, kako je bila propoved, reći bile super. Ali zaboravaju brzo. A o čemu je bilo? I onda tu pokušavaju da se seti. Jeli? Često bude tako, da. Tako da mislim da tu ima prostora da rastemo. Prostora da rastemo, da primenimo razne metode ili da promislimo uopšte ili šta funkcioniše, o čemu bi mogli biti bolje. I crkva jeste institucija teološke edukacije. Jeste, velikim delom. Posebno evanđeosko-protestantsko svetu. Znači, kod nas je ritual manje značajan odnosno na edukaciju, za razliku od tradicionalne crkve. Jeste. Da je ritual prvenstven, a onda edukacija kod nas je obrnuto. Sad, tome sam isto hteo govoriti, naš, ali okej, možda tome malo kasnije, ali mi imamo neku averziju prema ritualima, prema liturgiji, prema običajima, čak i prema nekim formama umetnosti, zato što je to, ne znam ja, nešto drugačije, ali kad pogledamo, to je znači, način slavljenja,
ali je i način edukacije iz kojeg čak nešto možemo da, jeli, naučimo. Uglavnom, zadatak edukacije je spuštanje u srce, jeli? I edukacija sledeće generacije, cilj iz ovog teksta jeste ne zaboraviš Boga. Jeli? Ne zaboraviš Boga, Jošua cilj, razlog zašto on treba sebe da edukuje. Jer on, je definitivno imao zadatak da edukuje sebe. Razmišljaj, nek te bude na ustima, on mora da čita i da promišlja na što jeste edukacija. Cilj jeste da bi on mogao verno da vrši sve što je zapovedno. Cilj je pobožan život i sad taj veran pobožan život, i tu, mislim da to nije samo ono da znam sam taj suvi tekst zapovesti, pa eto ga primenim u tom nekom uskom polju, nego verno da primenjujem, mislim da to znači i razumeti tekst šta on zaista znači, koji je duh, zapovesti, tako da bih znao verno da ga primenim u nekim skroz oblastima koje nisu opisane u, kad je zapovest naša davana. I, i na kraju što Pavle kaže, a isto u Novom Zavetu, isto što u Starom Zavetu, kaže, podučavamo svakog čoveka, u Kološanima poslanici, podučavamo svakog čoveka da ga dovedemo do zrelosti u Hristu. Tako da, ja vidim, to je cilj edukacije teološke. Jeste, naravno, da stičemo znanje o Bogu, kojeg volimo, želimo da znamo o njemu, ali mislim da krajnji cilj jeste oblikovanje srca, oblikovanje karaktera. I ako se to ne dešava, treba da promišljamo, ok, koje metode možemo primeniti ili na koji način možemo promeniti naš, pristup. Da. A da li u Bibliji nalaziš osnove za širu edukaciju, znači koje se tiče zanimanja i tako dalje? Ovo je teološka, ali da možemo u Bibliji naći osnove da razumemo bolje, posmatrajući teološke, naravno, bolje samo edukaciju kao edukaciju? Pa, Daniel je bio edukovan. Mislim da treba da se edukujemo i da razumemo našu kulturu. Sad, da li ćeš ti učiti matematiku, fiziku ili ćeš učiti za bravara, to su, mislim, druga pitanja, ali generalno mislim da treba da ne gledamo negativno na, sekularnu edukaciju. Treba da je prihvatimo i treba da razumemo društvo u koje se nalazimo, i politički, i kulturološki, i filozofski. Daniel je bio edukovan u babilonskoj religiji. Znači, to nije samo sekularno, to je i religiozno je bio edukovan, i on uopšte nije bi kritikovan zbog toga. Da, nije. Daniel nije odbacio edukaciju, on je samo, on je odbacio, neće da se uprlja načinom na koji jede. Mojsije je bio edukovan u Egipatskoj. U Egipatskoj, da. Pavle, kad je propovedao u Atini, on je citirao dva njihova pesnika, ili filozofa. Da, jasno. Ono iz glave mu je došlo, da on, što znači da on njih čitao, se edukovao u tome. Tako da, mislim da, apsolutno je teološki osnovano da se edukujemo sekularno, da se prihvatimo sekularnu edukaciju, da razumemo filozofiju, politiku, kulturu, ili dekana fakulteta u Osijeku, donedavno, jel, odnedavno više nije dekan, Kuzmić. Doktor Kuzmić, on je govori, znači, Bibliju u jednoj ruci, novine u drugoj stara, ruci. Stara propovednička, tako je govorio pokojni Stipan Orčić. Ja sam o njega čuo, tako To je stara propovednička. Mislim da dolazi u Spurgeona. Da je Spurgeon to izbacio, da se to ponavlja. Ovaj dan čitam izreke, znaš, i ovaj put čitajući izreke Solomonove, prizma kroz koju čitam jeste da ih čitam kao udžbenik. Da je jeste to kolekcija izreka, poslovica, ali da je Solomon imao određenu kategoriju ljudi koji će čitati te. To je službenici na dvoru, ljudi koji su nalaze u određenom kontekstu, da je kralj, da je celo to, i da zapravo to jeste neka etika ponašanja, odnosa prema ljudima sa kojima radi. Znači da nije samo knjiga koja je knjiga mudrosti, nego je knjiga koja je bio udžbenik za jednu osobu koja je bio činovnik i koja je trebao da se zna ponašati na dvoru i komunicirati sa počinjenima, nadređenima i da su i u tom kontekstu koristili. Da, stvarno sigurno. Mislim da tu ima osnove, znaš. Da, nije samo zbirka izreka, nego, nego je udžbenik. Udžbenik, da. Udžbenik, neki način. U izrekama, znači izreke se bave stavom prema znanju. Jer mudar, mudar sluša. Mudar je spor na govor. To je prisutno od početka do kraja, izreka.
I mudar je ponizan vertikalno prema Bogu, ali mudar je ponizan i horizontalno prema drugim ljudima. I samo mudar čovek koji ima taj ponizan stav može da uči. Da. Jer ako ja mislim da sam ja dosegao znanje, ja prestajem da učim. I knjiga Izreka nam emituje taj stav da trebamo biti ponizni i trebamo tako biti je poučljivi. Ne samo vertikalno, nego i horizontalno. Tako je, tako je. Baš zato i mislim da jeste udžbenik, zato što se insistira uči od mene. Mislim, početak prvih 9 poglavlja manje više stalno, do duše govori prema sinu, ali mislim da je širi kontekst. Stalno poziv uči, nauči, slušaj savet, slušaj ovo, slušaj ono. Tako da mislim da ima toga je prilično. Rekao si da si prepoznao neke, kako da kažem, mane kod nas evanđelskih vernika koje se tiču učenja, koje bi da adresiraš. Pa to su stavovi, mislim da to sve proističe, te greške proističu, možda se nije na prvi pogled vezano, ali mislim da proističu iz stava prema znanju i stava načina na koji stičemo znanje, koji nam stvara neki elitistički stav prema drugima i koji nas nekako odvaja od drugih. Što je često bojka vernika, ne samo evanđelski. Da. Među evanđelskim protestantima se krećem, pa tu najviše vidim, ali da, znanje može da dovede, naš piše, znanje naduvava, znanje bez karaktera zaista može naduvava i dovodi do arogancije. Ali jedan od stvari gde vidim da se to dešava jeste stav prema predanju. Ona je protestantska, je li samo pismo. Gde mnogi evanđelski protestanti to razumeju samo pismo i odbacivanje ništa predanja. Više. I ništa mislim više. Da je to evanđelski. Da. Treba to je, naglasiti da nije protestantski problem, koliko je evanđelski. To je nas evanđelskih protestanta ili evanđelskih hrišćana. I to totalno dolazi od nerazumevanja konteksta, zato što nismo edukovani. Šta je bio kontekst, je li katolička crkva koja tvrdi da spasenje dolazi kroz sakramente crkve, je li da postoje dva izvora Bogom nadahnutog, nepogrešive objave, je li pismo i učenje crkve. I reformatori nisu išli direktno, nisu oni išli da u tom smislu da tradicija je nepotrebna, da je samo pismo i ništa više, nego samo pismo je nadahnuti nepogrešiv izvor objave. Kao autoritet vere, ali ne kao izvor znanja. Da, i prva crkva, to je bilo Tertulijanovo ovo pravilo vere, znači ono što je apostolska crkva primila i način na koji je ona naučavala nas, nije ono Bogom nadahnuti izvor, ali je nešto što nas drži u okvirima vere. I onda imamo, kad to ne razumemo, samo pismo, i onda dolazimo do toga, i tu je mnogo, i tu je onda isto vezano sa znanjem, samo pismo, to je to na kraju bude samo ja. Da. I teologija počinje sa mnom. Ja sam sad otvorio Bibliju, i ono individualno nadahnuće i tumačenje pisma totalno preuzima primat nad istorijskim tumačenjem komune vernika, to nekog određenog teksta. I to je iz, mislim, teološke arogancije i ponose, eto, ja sam to sad došao nekog znanja, svi ostali su pogrešno razumeju i onda postajemo veće pape od pape, ili kao ćemo, kao papa ne možemo da tumače, ali ja ću onda da tumačem. Da. Jeli, to si lepo rekao. Dovodi do ovaja raznih ludačkih doktrina, povampirenje starih hereza koje su totalno, crkva se s njima razrešila ovaja, i do ispadanja totalno van koloseka hrišćanstva uopšte. Ja s koliko ljudi se srećem što Isus nije Bog, ono i dalje se bave modalizmom, ili ne možeš im objasniti, oni otvorio Bibliju, oni pročitaju, oni zaključaju. I pogleda četiri YouTube klipa. To, pogleda četiri YouTube klipa, pročitao neki tekstić na internetu i to je to, naš. Konstantin je uništio Mateovo izvorno jevresko evanđelje i napravio Grčku u kojem su nam naredili krštenju ime oca i sina svetog, da, šta znam, takve naš stvari. Ima takih stvari. I onda odbacujemo istorijsko učenje, odbacujemo komunu vernika koje
tokom istorije promišljala o stvarima i to je zaista jeste izvor mudrosti, ne možemo naš Tražim, taj stav. Tražim. Ali da, naravno to uzimamo kroz pismo, filterišemo ono što nam predanje donosi. Drugi greška koja je vezana uz ovu jeste antagonistički stav prema drugim konfesijama. I ne samo prema drugim konfesijama kao pravoslavne crkve i katoličke crkve, nego prema drugim denominacijama. Taj neki elitistički stav. Ili ja sam nešto otkrio i sad su svi drugi su rade pogrešno i i zato što neko ne razmišlja do u dlaku kako ja razmišljam, odbacujemo druge i prelako lepimo te etikete heretik. Znači da, ti si koliko puta doživio da neke sitne detalje se ne slažeš, to je hereza, naš heretik. I to meni jednom nedeljno, ali okej. Da. Ja sam nedavno s nekim razgovarao o nekoj temi, uopšte nije ono tema koja je suštinska, ili da drži kuću, dobio sam kao to je hereza, znaš. Im rekao sam heretik, ali to je hereza. Meni to isto ima veze sa znanjem, to jest veze sa nepoučljivošću. Znači, drugi nema ništa da doda mom znanju. Neko drugi koji iz druge kulture, iz drugoga konteksta, iz drugog ugla življenja posmatra tekst, on nema ništa da mi doda, nego ima taj elitistički stav da ja sam dosegao znanje, nemam više šta da učim i svi ostali su ono nivo ispod mene i to je meni strašno. Znači, ne treba da imamo takav stav. To je to ono što sam rekao, jednostavno stav prema znanju, gde je nepoučljivost, nešto smo malo saznali i onda kritikujemo drugi što su eto oni drugačiji od nas, a toliko možemo naučiti od drugih, od drugačijih. I zapravo kad čujemo mnoge stvari, otkrićemo da manje više isto i mislimo, samo drugačije termine koristimo. Jeste, drugačije termine ili drugačije zapakujemo stvari. I kad razgovaramo, kad sklonimo taj stav i razgovaramo sa drugima, vidimo da i ti drugi vole Boga, vole Hrista, hoće nam ugode, najiskrenije. Tako da to je nešto što mi nekako smeta i mislim da dolazi iz toga lošeg stava prema edukaciji, prema učenju i to. Mm. I sledeće što isto prirodno vodi u isto negativan stav, ono što smo spomenuli, prema liturgiji, prema nekom formalnom bogoslužiju, prema obredima i tim nekim obrascima naučenim. Jer to nije samo, ono što sam rekao, nije to samo forma slavljenja. Mislim da Bogu potpuno prihvatljiva forma slavljenja, nego je i to isto način edukacije. Ko što mi imamo našu formu slavljenja i naš način edukacije, koju jedan i drugi imaju, mogu odvesti u greške, u formalizam, u nominalizam, u hladnoću, u prazno ponavljanje, ali naš sistem može da odvede u ekstremni individualizam, u emocionalnost, u površnost, šta znam, bio sam na protestantski teolog iz Sombora, imao predavanje. Nije pravoslavni. Pravoslavni teolog već smo razgovarali o tome, pravoslavni teolog iz Sombora imao je predavanje u Budisavi u Svetosavskom domu i govorio je na temu hrišćanska radost. Predavanje je bilo odlično, znači može samo da ti bude korisno. Ali što se mene dojmilo, pre nego što je počelo predavanje, ljudi su ustali, i svi se zajedno pomolili molitvu. I to ne je bilo ono Oče naš, neka druga molitva koju ja prvi put čujem, ali ponovili su je i ja sam bio iznenađen kako znaju molitvu, naučili su je, naravno nekako su je naučili na pamet, znači imali su neki sistem edukacije da ih nauči tu molitvu i sad mi ćemo ići negativno, aha, to je forma, to je, naučili su na pamet, pa naše deca u školama uče pesmice na pamet. Dobro, učimo mi psalme na pamet. Da, da. Pa nam je okej, i mi učimo... Da, dijelove celog svetog pisma na pamet. Da, da. Mislim, ne vidim u čemu problem da su naučili molitvu na pamet. To je forma edukacije i oni su to naučili, to se spušta, kako svaki put ponavljaju tu molitvu, to se spušta u njegovo srce. Da li je to jako dobro ili nije, da li ima pozitivnih, negativnih stvari, svemu tomu se može pričati. Ja samo govorim o tom negativnom... A priori odbacivanja. A priori odbacivanja, zato što to nismo mi.
Da, slažem se s tobom. Slažem se, iako ja razumem i kako to nastaje. Nastaje iz reakcije na nešto što doživiš. Niko ne krene tim putem, a da nešto nije doživeo. Tako da mislim da često ima ne dve strane, već možda četiri strane medalje koje se tu nalaze, znaš. Kao i, na primjer, biti spremnost da učiš iz patristike, iz predanja, a znaš da u tom predanju imaš, ima pogrešnih elemenata. I opet, da, da, da. Čak i znaš, ono, postoji opasnost. E sad ja ne smijem biti arogantan, pa reći da je nešto pogrešno. Ne, i onda, onda uođeš za... Da. Pa da, ali razumeš, mislim da to je, znaš, kao kad klatno pustiš s jedne strane, onda odemo na drugu stranu i onda negde balans je pitanje, samo pitanje gde ćemo mi naći taj balans. Da, da. Znaš, ovaj, ali sigurno nećemo naći pravi. To nema šanse. Dosta davno, ja sam bio u strahu da čitam, ne u strahu, nego neću da čitam ništa što se ne slaže sa mnom. Recimo, kad sam bio, prvi put kad sam se sreo sa ljudima koji su modalisti ili, ili drugi način posmatraju na Hrista, što jeste hereza, jeli. Ali, jo, kao neću da čitam, to će... Pa ne, ja sam, znači, mislim da treba pročitati da razumeš šta čovjek hoće tako da kaže. Je. Je. I na kraju ja sam jednom seo, kad sam stvarno hteo, ono, ja sam primio da je Isus Bog. Je li? To je moja teološka edukacija i kroz crkvu, kroz porodicu. Isus je Bog. Ali sam u stvari shvatio, pa ja sam to primio da je to tako, jer je tako rečeno i ti stihovi koji su mi objašnjeni, nisam prihvatio, jer imaju smisla, ali nisam ih ja sam kritički ili posmatrao. Da. Ja sam jedno seo, Bože, u stvari ja hoću otkrijem ko si ti, ako da sam ja morao sam da se borim. Mislim da je isto bitno reći da to dolazi sa zrelošću. Da, znači da ni ne možeš, ako ne znaš šta je tvoja pozicija, ne možeš istraživati tuđu poziciju. Da. Mislim da je tu ono što, jer ja sećam ovaj, nešto slično, nešto Jehovini svedoci su me kontaktirali, bio sam samo par meseci obraćen, i, ovaj, i onda sam čuo da Duh Sveti nije Bog i čitao njihove argumente i izgledao su mi veoma snažni. Znači, čak su me navodili na stav da i Duh Sveti nije Bog, dok nisam zapravo istražio šta mi to zapravo verujemo, zašto mi verujemo. Tako da mislim da ni ne možeš da istražiš nešto drugo ako ne znaš šta ti veruješ. Tako da, da, može biti utvrđen da bi utvrđivao dalje. Da, kao stepenice. Da. To je bar moje iskustvo. Znači, prvo mora znati dobro moje, da bi mogo da postavim kritiku tog moga. Tako je, međutim, mislim da, mislim, ne međutim, da dodam, kad se susretnemo sa onim drugim, mislim da treba da imamo, iako se ne slažem sa tobom, ali da imam stav da te čujem, da čujem šta ti imaš da kažeš i zašto ti imaš da kažeš, jer ako ja to nisam čuo, moje znanje je u stvari plitko. Ja ne utvrđujem moje znanje ako nisam čuo druge. To je ono sokratovski sistem, znači kad ti postavljaju kontrapitanja, ako ja nisam prošao kroz to promišljanje, moje znanje je jako plitko, nije utvrđeno. Slažem se, pa možda mi nisi razumeo tako. Razumeo sam, da, ali sam da dodam. Kad onda postaviš kritiku, možeš da kritikuješ svoje. Dok ne znaš šta veruješ, šta da kritikuješ. Ti si samo prazna tabla koja će se napisati druga poruka na nju. Tako da mislim da tu često isto edukacije naprave grešku vernici, što ne znajući nešto, čuju nešto drugo i onda oni su prazna tabla koja ih prosto samo nešto neko drugi ispiše. Da, mnogi takvi koji spređu na razne hereze. Zato što nemaju pojma uopšte šta veruje. I sad, to je vezano za ovo, možda i poslednje što sam mislio kažem, vezi grešaka kojima smo skloni, znači to je jako široka generalizacija, jeli? Negativan stav prema u ovome što pričamo, teološkoj edukaciji, pogotovo prema formalnoj teološkoj edukaciji, jer nema potrebe ko da vas šta uči i onda se to ne razume šta to znači, to ne znam, mislim, nema potrebe ko šta vas uči, što kaže Jovan, jeli, a on ih uči. A onda kaže, ali nema, mogu ja sam da učim sebi, da otvorim pismo, jeli, ili Petar je bio ribar, pa eto, Bog je koristio. Petar je bio ribar, ali on je prošao fakultet njihovog vremena. On je prošao kroz rabinsku školu. Ne ona samo, aha, on je slušao i svoje propovedi. Isus je bio rabin i on je prošao kroz rabinsku školu. To je bila obrazovna institucija tog vremena. Tri godine je bio sa Isusom. A i sam Petar kaže,
ili u drugoj poslanici svojoj, kaže nepoučeni i nepostojani izvrću pismo. Što znači da nas dovode do ta isti Petar koji je to bio ribar, on govori o potrebi da budemo poučeni, da imamo nekog, da dozvolimo nekom da nas pouči, da nas obrazuje, da li će to biti neformalna institucija, da li će biti to formalna, uopšte, znači, ne kažem da mora biti formalna, i, ovaj, i on isto naglašuje potreban karakter. Tako je. Znaš, i ne može, sad to je malo, možda u našim krugovima loše reći, ali iz ovog možemo zaključiti, svako treba da čita Bibliju, ali ne može svako da se bavi tumačenjem pre nego što je dozvolio da ga neko podučava. Mm-hmm. I da razvija karakter. Misliš javnim tumačenjem, ne za sebe kad kažeš to? Ja, javnim tumačenjem, ali i za sebe da ne ulazi u prebrze zaključke, što vidim, što sam se sreo sa drugima koji će uzeti Bibliju, čitaće, i on će naći neki stih i onda će da ono, zagine za neki zaključak do kojeg je došao, koji je totalno pogrešan. Ne misliš da je to opet proces učenja? Ja to vidim kao proces učenja. Ja i ti smo prolazili kroz to. Jesu, znači, na primjer, pre 15 godina ti bi za ovakve izjave koje si ti dao sebe proglasio jeretikom. Ne bih, ali, ne, jeretikom ne, ali kao bio bi sablažen za neke, za neke moje izjave. Da, da. Za neke moje izjave mislim da, koje imam danas. Da je to, mislim da je to prosto ono, mislim ja sam jako puno promenio stavova i pisao sam ono, i više čak sam više tekstova napisao o promeni mog teološkog stanovišta na razne teme. A mislim da je to proces isto učenja. Da ti ne možeš izaći van ljudskosti da smo oholi i da ćemo u nekom sa periodu misliti da mi nešto znamo da bi onda... Jeste, znači, ali samo da vratit ću na ovo, da razjasnim ovo, znači, lično. Da, naravno, čitam Bibliju i ne mogu, kad čitam Bibliju, ne mogu pobeći od automatskog i tumačenja jednog što čitam, jednostavno ne možeš da odviš jedno i drugo. Ali, kad čitam tu Bibliju, trebam imati i tu poniznost da dozvoljavam da sam učen i kad pročitam neki tekst pa dođem na neke ludačke zaključke koji su suprotni sa svima, ajde malo da spustim loptu i da dozvolim da budem učen. U tom smislu mislim da ne treba da smo svi na taj način tumači, sad već od crkve do crkve ko će javno biti tumač, ali mislim da je Biblija jasna. Neku formu podučavanja treba da smo prošli. Formalno, neformalno. Ja se skroz slažem. Mislim da je poziv za nekog ko je Boži sluga ne dolazi iz edukacije. Znači, kad gledaš u crkvi Bog nas poziva da služimo, ali ako si pozvan da služi, onda trebaš da se edukuješ, da je to neki prirodan put i ljudi to brkaju i misle da je samo to što te Bog pozvao na nešto je dovoljno, ali nije. To je kao oko izbora zanimanja. Ti želiš nešto da budeš, ali ako želiš da budeš, ne znam, nija muzičar, možda se obrazuješ u tom smeru. Znači, nije dovoljno što ti želiš, čak nije dovoljno da imaš talent, nego možeš da se edukuješ. Mislim da tu nastaje velika zbrka u Mađarskoj. Zbrkaju se poziv sa onim što sledi posle poziva. E sad, sve ovo što sam govorio kao greška, upravo se svodi na poučljiv stav, to je poniznost prema znanju. Da. Da nemamo, mislim da i sve ove greške iz toga nekog izviru, gde steknem neko znanje, onda se zacementiram, mislim, ja sam sad provalio sve, a ostali ne znaju. I sad, da se vratim na ono što si pominjao. Da, apsolutno, znači, nikad nisam bio sklon tome da druge, ili prozivam heretičarima, ali da sam se bio sablažen, da drugi će da misli ovako, da će misli onako, da. Apsolutno, znaš, i neke moja razmišljanja koje su sada, ne 15 godina, 10 godina, 5 godina, znaš, ono što se rekao na početku, stalno smo u procesu učenja, mi smo večiti studenti, i prolaziš, žvaćeš, razmišljaš, i formira se, oblikuje se tvoje znanje, ali tu je jako potrebno i znači to je ono kombinacija znanje i karakter. To je vidimo i u ovom tekstu što sam čitao, znači poduči, ali u srce da se upiše Petar, ili obrazovanje, ali i karakter. Znači, i nekako
prva faza mog učenja je bilo učenje i stekneš malo znanja i onda misliš da sve znaš. I onda te tu bije arogancija. Tako je. I prestanak učenja i u susretu sa drugim i drugačijim ti dobiješ tu ono, kako on to može tako ne misli, i dobiješ taj neki arogantan stav, antagonizam prema drugom. Tokom vremena, hvala Bogu, pa se to nekako razmontiralo i Bog me naučio da, u stvari ne znam. Tako je. Da ne znam. I sve ovo znanje što mi imamo, mi grebemo po površini i kad uđeš u temu znanja, vidiš da to znanje toliko široko, ko ono nepregledno more i da u susretu sa drugim trebamo, čak i sa onima koji se ne slažemo, trebamo tu poniznost. Da, ok, ovaj drugi nešto, iako se u zaključcima ne slažemo, ali nešto možda mogu naučiti. Tako je. Naš... Ne, ja se slažem, mislim, namerno sam spomenuo kad si rekao to neka, zato što mislim da greška je neminovna. Mislim da nijedan student teologije, pa čak i ozbiljan čitalac Biblije ne može da izbjegne grešku oholosti u nekom momentu, da misli da zna, ali što ti dublje čitaš, ti otkrivaš da ne znaš. I sad meni da je to oči otvarajuće zapravo, da onda vremenom dođeš do te spremnosti, aha, sad sam spreman da idem korak dalje i da učim dalje i da čujem druge i ovo ono, ali da ne verujem da neko može da izbjegne taj put. A meni je misterija zašto se neki zacementiraju u oholost, u znanju, a neki malo spuste loptu. I razmišljao sam to i mislim da ima veze sa time ko su ti učitelji. Ima veze sa time u kakvoj si komuni vernika. Imao sam ili tu taj blagoslov da sam okružen sa učiteljima koji su zračili mekanošću u susretu sa drugim. I kako provodiš vreme s njima ili si deo te komune, to ukazuje na, ti osjećaš, aha, wow, vidi, da. Ja sam eksplodirao na ovo, oni su bili mekani, promislili, razgovarali ili uznapredovali svoje znanje ili, i to onda utiče na tebe. Znači, sigurno, tako da mislim da, tako da mi koji smo učitelji, veoma je bitno da ne promovišemo samo znanje i znanje kao samo po sebi cilj, nego je li cilj teološkoj edukacije jeste oblikovanje srca u skladu s Isusom Hristom koji je bio krotak u susretu sa drugima. Prošli put sam govorio o ovoj seriji na temu paradigme kao velike prepreke u učenju i tu mi je od velike koristi knjiga od Jane Sayera. Sam zaborio nešto kritika razuma u svično tome naslova, ali ono što on kaže da mi kao hrišćani moramo stalno prolaziti kroz proces reformacije i reformacije našeg uma. Da ti svaki, što on time hoće da kaže, da svaki put kad pristupaš pismu, ti pristupaš sa stavom da to što si prošli put zaključio, naučio je možda pogrešno i da taj način čitanja ti zapravo dovodi do toga da si spreman za reformu. Jer ako čitaš sa stavom da si sve znaš, onda ti si prosto zatvoren i ti nema više učenja. Nego da je hrišćanski razum je takav da je svesno veličine pisma i da uvek pristupa ponizno, spremno, možda sam ja prošli put nešto ovde pogrešno razumeo, ajde vidim šta ću sada naučiti. I mislim da na taj način mi imamo tu poniznost o kojoj ti govoriš danas. Samo na taj način. Mislim da i razumevanje da poenta nije samo znanje. Da, sigurno. Poenta je Hristov karakter u nama. Tako jer ja kad nagomilam znanje i mislim da je to me čini boljim, to me čini hrišćaninom, to me čini Bogu prihvatljivo, ali ako znam da znanje ne služi tome, znanje služi da mi oblikuje srce u skladu sa Isusom Hristom. Znači, kad razumijem šta je poenta u stvari. Edukacija. To smo i pričali, ja ti skoro šta je zapravo, ja barem sam jako prešao na drugačije definisanje šta je jeres, da jeres više ne definišem toliko kroz razliku učenju, koliko kroz stav odbacivanja drugih ljudi
Zbog toga što ti veruješ. Rascep, znači jeres, da. Sad nema hvata za reč, znači rascep ili tako, ta, onaj da. Koji pruzrukuje rascep. Tako da neki to je ljudi, meni najveća da, jeres, rascep, pruzrukovati rascep među braćima. Tako da neki ljudi koji su možda i cenjeni kao teolozi, a ne teolozi, nisu ne teolozi, kao tumači Biblije su meni trenutno najveći jeretici što se tiče evanđelskog svijeta. Jer unose neprestane rascepe i razdore u Teo Hristovom. Hvala ti Zoltan, bilo je interesantno pričati o ome i super što si gostovao. Hvala na pozivu. Ovo je bila Teologija za jutarnju kafu. Hvala vam što ste bili sa mnom i sa Zolijem. Nadam se da vam je ovo bilo korisno i da vas je pokrenuo da reformišete svoju. Vidimo se za nedelju dana s Teologija za jutarnju kafu, a vi nas podržite, lajkajte, komentarišite i možda i finansijski podržite. Vidimo se.